Predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas, potpredsjednica Marinika Tepić, narodni poslanici Đorđo Đorđić, Branko Miljuš, Tatjana Pašić i član izvršnog odbora Marko Marković posjetili su u petak uveče Bajinu Baštu gdje je otvorena kancelarija te stranke. Pre toga oni su kraj štandar na šetalištu razgovarali sa građanima i simpatizerima. Svi oko nas koriste naše podele, šteti što ne postoji više razuma, pre svega na strani vlasti, ali prihvatam i deo odgovornosti opozicije. Nismo ni mi uvek kako treba da budemo. Mislim da kad bi bilo manje mržnje, manje svega toga, da bi bilo lakše da živimo u ovoj zemlji. Mi smo protiv toga da se recimo prodaje zemlje strancima, protiv smo da sada počne radi Rio Tinto kad ne radi nigde u svetu, kako baš kod nas. Prvo, dajte ipak da vidimo da to negde postoji, da ne zagađuje pa da onda pričamo. Protiv smo toga da ljudi rade za male plate i da to bude model privrede. Niko se nije razvio na malim platama, niko se nije razvio samo na stranim investicijama. Dobro došli su, ali bez domaće privrede nećemo krenuti dalje. Zalažemo se da recimo donesemo svi zajedno te zakone o alimentacionom fondu kada se ljudi razvedu, postanu majke s decom, da država plaća dok se to ne reguliše. Za ove roditelje koji imaju decu ne mogu samo o sebi da brinu. Neke takve zajedničke stvari da rodimo svi, da pokažemo da bez obzira koliko se ne slažemo, bez obzira teške reči kojima sam ja složitelj se najviše izložen, ipak postoje stvari koje možemo zajedno. To je neka ideja, ulaganje u ekonomiju, ulaganje u obrazovanje, ulaganje u zdravstvo. Ne zalažemo se za ulaganje na oružanje, smatramo da Srbija nema s kim da ratuje, sve oko nas je NATO. Smatramo da najveći patriotizam da Srbija bude zaista evropska zemlja, mi smo evropski narod. Toliko smo suza, krvi, života dali za tu Evropu, pa da nam je mesto u Evropi. Ta Evropa je mogla malo da nam vrati nekad, pošto je odnos Evrope prema nama decenijama već nije ono što mi zaslužimo. Ljudi odlaze, ljudi ne vide više dom tamo gde su rođeni zato što loše žive. Vašim sugrađanima je nebitno, oni nemaju vremena da se bave našim različitostima unutar naših politika, našim nekim drugim prioritetima i mi smo to shvatili. I mislim da je to najvažnije, da smo sve svoje pojedinačnosti i partikularnosti stavili po strani, okupili smo se oko jedinstvenog cilja da smenimo ovaj vlast i tek onda kada smenimo ovu vlast na slobodnim, fer i poštenim izborima, svako da može da kandiduje svoju politiku. Za poverenika stranke Slobode i pravde u Bajinoj Bašti izabran je Ivan Milosavljević, a u toku je formiranje opštinskog odbora te partije.